Govor nas odaje, reč i njegov zvuk nas određuje, po glasu nas se sećaju i prepoznaju. A o lepoti govora i umetnosti trajanja večeras razgovaramo sa Dejanom Đurovićem. Dobroveče, sa velikim zadovoljstvom uvek kada izaberete pravog gosta, po našem mišljenju, dobro se spremimo i razmišljamo kako da podelimo njihove darove sa vama. Dar lepote govora, scenske kretnje, novinarstva, života ispred kamere, o tome možemo mnogo toga naučiti i razgovarati sa gospodinom Dejanom Đurovićem. Dejane, dobroveče. Dobroveče. Veliko mi je zadovoljstvo zato što moram priznati, prateći vas i gledajući vas i kao kolega, kao neko ko gleda način na koji ste se vi kroz vašu karijeru kretali, deluje kao da ste tačno svaki potez znali da dovedete u pravi sklad. Ako krenemo od Fakulteta dramskih umetnosti kao glumac, pa kasnije televizije i sve, je li to nešto sada kad se malo osvrnete baš tako izgledalo ili ste imali neke druge planove? Ja mislim da je u životu u svakom slučaju slučaj i neka vrsta želje, talenta, potrebe, da to na kraju odigra. A najviše dajem na sreću. Treba biti ovako srećan. Znate, kad izađete iz kuće, pa pođete levo i ne sretnete nikog. A da ste pošli desno, sreli biste nekog producenta, možda, jel? Meni se to tako nameštalo i tako sam ja to video. E sad, za to treba biti i umeren. Ne treba biti alav. I otprilike nešto, to bi otprilike bila neko moje razmišljanje na temu moje karijere. Jer ja sam najnormalnija, bar tako mislim da spadam u grupu najnormalnijih osoba, koja je rano počela da razmišlja o govoru, jer su me poticali moji profesori i učitelji. Imao sam sreću, recimo, da je moj prvi učitelj u životu bio rođeni brat Desanke Maksimović. Pa onda, zamislite, ja tada naravno nisam imao pojma, nisam znao ni za Desanku Maksimović, ni za njega sem kao učitelja. I on mi je na kraju godine dao knjigu pesama, junačkih pesama iz vremena, jer ja sam, to se događa 44. 5. I to je bila staro-jugoslovenski poklon. Još nije bilo nove vlasti i ja sam počeo u sred rata prve osnovne škole. I to se događalo u okolini Valjeva, u selu, u Brankovini, i ja sam, gde je ovaj učitelj bio Maksimović. A ja sam proveo taj, to, evo sad mi se razigrala priča, ja sam proveo taj prvi razred i tu sam, čini mi se, to je bilo takvo vreme, naravno, da sam ja više proveo u školskoj bašti, nego unutra na časovima, jer smo mi sve lepo onako, i to je jedna od mojih ovako divnih uspomena, jer sam sve radili smo, okopavali baštu, sve to normalno. Normalno, tu je zemlja, je li tako? Tu je zemlja, tu su bašte. A povremeno se i uči, je li tako? Normalno, više smo učili sigurno, ali meni ostaje u pamćenju to da smo dosta radili u bašti, pogotovo u proleće i kad je bilo onako lepo vreme. Kad sve procveta, da. Kad je sve procvetalo, i onda sam ja verovatno tada nesvesno saznao da to sve ide iz prirode, sve ide iz zemlje, a onda još posle kada sam shvatio da je to brat Desanke Maksimović, koji sam kasnije, mnogo kasnije upoznao i pred kojom sam recitovao neke divne njene stihove i koja me je onako, imam utisak, dobro, ona je volela svu decu, ali pogotovo ove koji recituju, koji lepo recituju, koji recituju njene stihove. Ne mislim to ništa da joj stavljam kao zamerku njene stihove. Sećam se da je to bila pesma koja je govorila o čuvenom sokolskom sletu u Pragu. Pesma se zvala 20.000 devojačkih ruku. To je još iz njene, normalno, pre ovih najpopularnijih pesama, pogotovo ovih
pri kraju njenog života, koja je govorila specijalno, divno govorila Ksenija Jovanović, naša istaknuta umetnica. I eto, to je jedan početak sećanja. Vi ste dobili nagradu, inače, Radmile Vidak. Tako je, nagrada se zove nagrada Radmile Vidak. To je gospođa koju sam imao sreću da upoznam i da sa njom sarađujem i da mi bude neka vrsta, zapravo bila je lektor, zvanični lektor Radio Beograda, jedna od najuticajnijih osoba u Radio Beogradu na temu jezika. To je vreme, sad da vas odvedem u to vreme, to je negde 58. 9. 60. i dalje. Jel? Ja sam počeo svoju karijeru kao spiker Radio Beograda. Jedna od mojih karijera je bila spiker Radio Beograda i to će sad baš, ajde da se i tu malo, da se predstavim i na taj način. Tada je u to vreme Radio Beograd, pazite, nema televizije još. Još nema, da. Nema televizije, Radio Beograd, dosta zvaničan, samo jedan program, jer nije ga, bio je Radio Beograd, nije bilo ono Radio Beograd 1, ili kao što sada čujete 2, 3, nego je bio Radio Beograd i to je gotovo. Nije bilo nikakvih, ni ovih, da ne kažem da nije bilo ni 200 radio stanica, nego je to bilo sve centralizovano. Sad tu ima naravno i dobrog i lošeg, ali to je centralizovano bilo u najboljem smislu reči, jer su tu bili najbolji. I za konkurs za spikera dolazilo je, ne mogu da verujem, pošto ja nisam nikad bio na konkursu, sad ću vam objasniti, dolazilo je po 300-400 ljudi, je dolazilo na konkurs za spikera Radio Beograda. To su bile imena Brana Surutka, Bonka Davičo, Dobrila Kuržatko, Draga Jonaš, mislim, to su sve onako i dan danas imena koja se pamte. I ja sam pozvan bio, ja sam bio tada druga godina pozorišne akademije, i ja sam pozvan od direktorijuma radija da dođem, da budem spiker, mimo svih ovako, znači to je bilo... Oni su vas prepoznali u stvari sa kvalitetom. Oni su me prepoznali, može se reći, sad ovako da malo ironiziram, preko veze. Jer ja sam na radiju već radio u dramskim ovim redakcijama, u emisijama sa dramskim sadržajem, pa onda neke lakše i tako. I onda su me izvukli i rekli, jel hoćeš da budeš spiker Radio Beograda? I ja sam došao, postao spiker Radio Beograda, ali sam ja prvo radio, prvo sam sedeo jedno dva meseca pored spikera, znate, onako po nešto izgovarao i tako. I onda kad sam počeo da radim, onda sam radio jutarnju smenu od 4 ujutru do 8. To je, vidim da me žalite teško malo. Teško je bilo, da. Sigurno, da. I to je sad još teže je to što je to bilo, što je i subota bila radni dan. A radili smo u paru, a ove dame su se menjale, mada i jedna, i moja koleginica posle, koja je isto tako primljena, Nada Velikić, buduća Ivanović, isto mi smo radili, boga mi, onako godinu, dve smo radili samo jutro. I to je baš bilo onako žešće. Ali taj život i sad taj glas, danas se izlaze, jel tako, mlade generacije glumaca i tako dalje. Moramo priznati da je ta škola, jel tako, Fakultet dramskih umetnosti, tekako ta stara škola, kako bih rekla, insistirao na toj dikciji. Svi se sećamo Miloša Žutića, jel tako? Miloš Žutić, s kojim sam ja, imamo jedan zajednički, vi sad koga god budete pomenuli, ja ću imati tu priču. Nećemo, da. Mi imamo jedan, snimili smo, on je napisao, pa smo za 600 godina kosovskog boja napravili jedan, kako bi se to nazvalo, jednu duodramu. Prosto išli, mislim, celu smo Srbiju i Crnu Goru obišli i govorili to, i to je izašla je i CD i, ne znam, izašla je i kaseta, i to je bilo onako i nagrađivano i čuda, sve to bilo onako. Jer ja mislim da je Miloš je bio sjajan govornik i da su se naši glasovi dosta dobro uklapali. On je bio
neki dublji bariton, onako to, a ja sam negde svetliji bariton. I onda je to bilo onako potpuno i ovaj jedan ritam koji smo dali svemu tome, to je narodna poezija, bila ona kosovska poezija i to. Sjajno je to bilo, to mogu da kažem. Ali Dejane, evo, večeras smo, sva svetla su ka vama. Vi ste taj koji u stvari govori o drugima, je li tako, predstavljate ljude. Imamo tu i neke fotografije koje ćemo ilustrovati naš razgovor. Bile su zanimljive, sigurno brojne emisije, ali ne zamerite, sva naša srca, znači svih ljudi koji su odrastali od vas, u stvari, počak i stariji i mlađi, pa i vršnjaci, je li tako, ne moraju samo biti. I to je taj fenomen opstanka. Jel tako, tog obrazovnog programa Radio Televizije Srbije, gde ja mislim da bi vama ipak trebala neka nagrada da se da za taj opstanak. Ne znam da li BBC zna koliko ste vi doneli, jel tako? Sami ste mi rekli da su tu velika imena bili naratori, jel tako? To se baš precizno biralo. Ja ne mogu svih naravno da se setim, ali se sećam imena Gilguda, Justinova, ne mogu da se setim. Da, to su bili najglasnija imena. Oni su bili najupečatljiviji, najčešći u stvari. Jer ja sam, ta emisija je počela negde tamo 70-ih nekih ili ranije malo. Između 70-ih i 80-ih je to bilo najviše. I to je došlo kao neka produkcija. Prvo smo mi to znali. To nije bila BBC-eva u početku produkcije, nego je to bila produkcija nekih talentovanih mladih ljudi koji su onako išli i uspeli da naprave jedno desetak emisija i onda ih je BBC odmah kad su shvatili i oni jedni drugi su, verovatno ja ne znam sad sistem kako su se oni našli, ali u svakom slučaju to je onda BBC uzeo jer tu je bilo strašno teško. Vi ste imali recimo... Ja znam da su oni snimali, posle sam više u tome, da su oni snimali jednu emisiju po 3, 4, 5, 6 meseci, zato što je tu bilo recimo da se vide oči lava noću. Znate, to sad treba da spavaš tamo na nekom sigurnom mestu da bi uočio tako neke stvari koje su bile. I onda je to postala, i to je bila planetarni uspeh njihov i naravno da je i kod nas bilo i to je bilo ovako, ja sad to, onako kad razmišljam o tome, televizija je relativno bila mlada ovde, jedina je... Da, još u naletu, da. U naletu velikom i sad se pojavi ne samo slika, nego se pojavi nešto što je iskonsko, što ide iz prirode. Ja sam postao ne samo ja, nego pretpostavljam da je mnogo... ljudi postalo ekolog, da je pošlo se da razmišljaš na tako. Sećam se da mi je i da shvatam ono kako priroda funkcioniše. Sećam moj ujak koji je strašno voleo da gleda to, ali je bio, kaže, kako možeš da gledaš kad lav stigne gazelu? A vi još i čitate. Da. I ja kažem, rekao, mladene, rekao, pa to je život. To je život, to je opstanak. To je opstanak. Ali kako vi gledate na uopšte sinhronizaciju kao posao, kao zanat, kao nešto što je ipak specifično? Pa počet ću od toga da ja, da je to prosto da imam takav prirodan glas. Da, jasno, boja. Koji sad moguće već u ovim mojim godinama počinje možda malo da menja. Dobije boju. Da dobije neku drugu boju, ma da mi ljudi me prepoznaju i dalje po glasu. I onda sam ja tu ušao, evo kolega, naš kolega koji je tu nas sada snima, on će verovatno to znati, glas je sasvim, ima menja boju u odnosu na sredstvo sa kojim se prenosi. I zavisno od toga koliko, i tu je dosta važan i... dizajner zvuka koji će tu tačno da ubaci koliko treba, koliko muzike, koliko, znate, onako u svemu tome. Da se sve to uklopi. Da bi se to uklopilo. Ali ja, nešto o čemu sam razmišljao i što znam, da je recimo glas nije isti na telefonu, nije isti na radiju, nije isti na televiziji, nije isti direktno ovako. On je naravno isti taj glas, ali neke primese koje se tu dobiju od tih tehničkih sredstava hoće da ga malo prilagode svemu tome. Sada ja sam
ja sam se tu nekako, taj moj glas se negde nekako dobro svuda primio, a sad pretpostavljam da i taj moj način kako govorim, kako izgovaram, dikcija specijalno, dopuštam da se čuje sve, da se svaki sam glas, unutar glasa, ono sama slovo, da to bude pročišćeno i sve i da ne frfljam i tako to daleko. Naravno, daleko, to se ne bi ni pomislilo. Ne bi ni mogo. I čisto izgovaram. I još nešto, ja ne jurim, ne govorim brzo, ne preterujem u brzini, a s druge strane se ima utisak, a mogu, pošto čitate različite stvari. Čitam različite stvari i mogu brzo da čitam. Da. Jedino se sad se ježim ono kada reklamiraju ove lekove, znate, pa... Da se posavetujemo sa, jel tako? Da se posavetujemo i tu to, jer to je tehnički u stvari, to niko ne može da izgovori onako. Ali ubrzano, da. Da, i sad se sa tim igraju, vidim, sa brzalicama i tako, a brzalice su vrlo važne za... U govoru, da. Za govor, da, za trening, za to i svakoga dana i... Mi smo, pomenuli ste akademiju, mi smo na akademiji pozorišno imali 3-4 predmeta koje su se time bavili. Imali smo direktnu dikciju kod profesora doktora Brane Đorđevića, imali smo narodni jezik kod profesora Živanovića, imali smo tehniku disanja, što isto ide u sve to, tako da je to stvarno, i pogotovo smo imali časove kod profesora Mate Miloševića, koji je bio jedan od najboljih govornika, mislim, sa sjajnom dikcijom i tako da, ako sam od svih njih nešto dobio, ali ja naravno to cenim onoliko, međutim, mislim da tu ipak je taj sklop ovde koji je važan. To mi je priroda dala. Koje je priroda dala i kod nas ima tako, i boja je isto nešto što je normalno prirodno. I tako se to posrećilo, možda upravo. Upravo to, da su se svi elementi tu lepo sklopili. Ali 60 godina, kada, evo, želim i taj segment nikako da ne smem da propustim, tu lepotu te letnje, subotnje večeri, Dejan Đurović, mladi glumac, na terasi bioskopa, 20. oktobar, je li tako? Jeste. Tu se snimalo. Mi smo ovako sada, kada gledamo sve te scene i kada razmišljamo, znači, mogla je da bude jedna velika glumačka, je li tako? Vi znate karijera. Da je to, znači, vi znate da će to, da je sada 1. maja praktično jedan datum mora da se uzme, je 60 godina od filma Subotom uveče. E sad, opet sam tu imao sreće, jer sam ja odigrao u jednom filmu koji je jako uspeo, koji je čak iste te godine dobio treću nagradu u Puli. Dobio je treću, mogao je da dobije i prvu, međutim, to je bilo ipak šok, jer je to bio jedan od prvih filmova, prvi omnibus, tri priče, prvi film koji je pokazao sve nam, prepoznajete sve, Grad, 20. oktobar i tako, mada je to, cela ta scena je bila prebačena u studio Avala filma. Dobro, to pretpostavljamo. Ali je to bilo sve, ali se stvarno događalo ispred, mi smo ušli, snimljeno je sve to. Snimljeno par kadrova. Ušli smo svi kadrovi, sve se to prepoznaje i to je onda to. A te prve priče su bile, prva priča u kojoj igra moj drug Zoran Stojiljković, i Radmila Radovanović, buduća Andrić. Oni su mladi studenti koji nemaju, treba da se uzmu, ali nemaju još ili su se već uzeli, ali nemaju stan, pa ih milicija nešto i to sve po ulicama. A druga priča isto bila božanstvena, to je Srdoč dobio... Milan, da. Milan Srdoč je dobio glavnu nagradu i on je bio onaj... potrčko pored šampiona, Šobljanski je bio, on je toliko to dobro igrao. To je malo ličilo na ove italijanske neorealističke filmove. A ova moja priča su smatrali da je Pogačić ovako dosta često gledao ovog Rene Klera, jer je to tako bilo poetično i sve nam... I eto, i tu smatram ja da se sticajem okolnosti, je to film koji je
ostao. Ja mislim da ga još uvek drži među 10 jugoslovenskih filmova koji su onako... Ostavili traga velikog traga. Ali vi imate mnogo i prijatelja i ostavili ste takođe saradnju jako lepu sa Ateljeom 212. Jeste, da. Pozorište, znači sve vrijeme se prepliče kroz vašu... Deluje nekako lagano, ali sigurno nije bilo baš tako. Pa ja sam dugo sam bio takozvani slobodnjak, da. Tako da sam onda mogao da to radim. Imam jednu, a s druge strane sam slobodnjak, ali sam čovjek od reči, čovjek koji je uvek to pazio šta se dogovorimo, gde se šta dogovorimo i tako. I imao sam ono što moji ovako neko onako malo pežorativno, a neko sa glas i stas. Znate to, jer ima sad mi pada na pamet jedna sjajna replika u Krležinoj, u Agoniji, čini mi se, kada Barunica kaže ovome Leonu ili nekom tamo, ne mogu sad baš svih imena da se setim, kaže onako, i to je uvek scena za aplauz, oni su u nekoj vezi, to, i ona kaže, ali se razlikuju, i ona njemu kaže, vi ste samo jedan divno skrojeni sako. Oh, ja. Kakva uvreda. Kakva uvreda. Da, baš. To su velike ove oscilacije ima u svemu tome, tako da sam i ja sve to nešto, možda sam nekad bio samo divno skrojeni sako. Da, uvijek je bilo iza tog sakova mnogo toga. Dene, u vašem slučaju, to se ne može reći, upravo pričamo o tim darovima, koliko toga, onda dolazi klasična muzika i ulazite u taj svet. Da ne pričamo, veliko hvala za brojne doprinose svim svečanostima. Dakle, tu je radost Evrope koja sa vama uvek nekako deca dobijaju još taj neki, je li tako, još jedan nivo. Ja sam radio kao malte nezvanični voditelj Doma pionira. Da. Susreti četvrtkom, pokojna Donka Špiček, koja je bila maestralna osoba u producentskom, eto sad bi se to moglo reći, u producentskom smislu. I ja sam bio srećan, tada sam već bio srećan, a sada kad vidim koliki je i njen doprinos bio opštoj kulturi ovog prostora, da sam ja radio u jednom predivnom prostoru Doma pionira. U to vreme, da. U to vreme Doma pionira i kod osobe koja je praktično izmislila radost Evrope, nešto što je jedna onako, nešto što je u svim aspektima prelepo. Ali morate priznati, izvinjavam se Dejane, to je neverovatno, ja stvarno uvek pomislim, mi danas pričamo o tom ulasku u Evropi, da naravno nećemo ulaziti u sve te teme, ali to je neverovatno, mi dakle tih 70. godina, je li tako, to je to neko doba, mi pravimo radost Evrope. Naša deca ugošćavaju svojim porodicama, je li tako, decu iz svih različitih zemalja. Dakle, mi smo bili uvek u stvari tu. E sad moram, na to moram da kažem da sam ja tu sjajno izabran, jer ja sam sticajem okolnosti, moj pokojni otac je bio diplomata i ja sam posle školovanja kod Maksimovića, odmah posle toga, ja sam već sledeći razred učio u Marseju. Da, vi prelazite u Francusku. Prelazim u Francusku i tamo živim 4 godine i sada doživljavam, a pretpostavljam, ja to sad znam, tvrdim, da sam ja odjednom ušao, pazite, posle rata i Francuska nije bila, to je bilo isto onako dosta razrovan, ali ne kao ovo. Međutim, ja kao dečko od 7 godina upoznajem jednu kulturu koja je, mislim, možemo sad da pričamo drugačije šta hoćemo. Ne samo drugačije, nego daleko ispred svega u svetu, ne samo u odnosu na nas, jer mi imamo sa Francuskom vrlo dobre veze iz vremena Prvog svetskog rata, svega toga. Ima tu, naravno, ima tu nekih nesporazuma. Uzmimo to tako. Ja, ajde tako da kažemo, najbolje. Ali to je svakako jedna kultura. Prva buržoaska revolucija se dogodila 1789. i od tada Francuska. I ja sada to upijam, vraćam se posle ovde sa perfektnim francuskim,
iz koga ja crpem sve. Nažalost, zato mi je vrlo klimav engleski. Da, vi ste se više... Jer govorim takozvani Indian English. Ali francuski u redu. Francuski u redu i dan danas, ali sada ga više, on je, prosto nema više tu toliku funkciju, jer je engleski postao vladajući jezik, ali i francuski i dalje jezik koji se i onda sam... Koji se koristi, da. I onda sam ja tu bio na... A moram jednu anegdotu da ispričam. Ja sam se tada pravio važan kad su dolazili ovih, pošto su svi znali, ja sam komunicirao sa svima i sa svim ovim ruski. Isto dosta dobro govorim iz vremena škole, jer smo mi svi imali ruski jezik i tako. I onda se sećam, došao je neki Sicilijanac, jedna grupa sa Sicilije ovih igrača. Bi simpatičan, ne znam kako se on zvao, ne znam, ne mogu, Pietro, čini mi se, ali neka bude. I sada ide uživo prenos i ja razgovaram sa njim na italijanskom, koji isto dosta dobro pokrivam, ali ne za scenu. Ne za scenu, da. I sad on priča za decu i kaže, e allora, este momento se trova una galina. Joj, šta je galina? A to je kokoška. A to je onako... A ja ne mogu tog trenutka i ja ga pogledam onako Sicilijanca, ja ga pogledam ovako, šta ti je galina? Ništa ne govorim, ali... A on maher scenski, još Sicilijanac, to ne treba zaboraviti, kaže, una galina, kva, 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 kva. I vi tu prepoznate. I ja kažem, i naravno, tu se nađe jedna kokoška njemu. Grazie, molto grazie. Jean d'Ormesson, otići ću jednog dana ne rekavši sve. Glava 19. O vremenu, nastavak i kraj. Vreme. Najčešće zaboravljamo na njega. Rasejano zapitkujemo koliko je sati. A sama formulacija dovoljno govori koliko se poistovećujemo s vremenom. Ili, koji je danas dan? Što smo stariji, otkrivamo da vreme protiče brzo i sve brže, beži, nestaje, napušta nas, a uvek je sa nama. Ulazimo u vreme zahvaljujući majci. Iskrcavamo se u oluje ovoga sveta kako bismo postali vatrogasac, beležnik, frizerka, čobanin, majstor ili dadilja. Bar do naših dana ovo je uvek jedini način da siđemo u svoju suncem obasjenu tamu. Izlazimo iz nje kad umremo. Odakle dolazimo? Postoji seks, želja, ljubav, embriologija, biologija, razne genealogije koje se gube u noći. Kuda idemo? Vratit ćemo se u prah. Crvi će šetati po našim beživotnim kostorima i raspadnutoj puti kojom smo se toliko bavili. A izvan toga, a tamo gore, možemo li se zadovoljiti mehaničkim objašnjenjima koja svode svet, život, istoriju tih čudnovatih bića, velikih koliko njihovi snovi, a to smo mi, na apsurdnu igru u kojoj slučajnost važi kao zakon. Kod ljudi postoji jedno osjećanje nejasno, koje teži ka nečemu drugačijem. Pre svega, ljudi hoće da prežive, a odmah posle, bar oni najbolji među njima, oni koji pomeraju uspostavljeni poredak, a za sobom ostavljaju trag o svom prolazu, očajavaju što vide da se njihov život gubi u pesku i pada u zaborav. Hteli bi da život nađe nešto što bi ličilo na smisao. Onda pevaju, slikaju, služe se zemljom, drvetom, kamenom, platnom ili hartijom da bi izmislili nešto novo. Proizvode revolucije ili knjige, ostavljaju za sobom razne spomenike, pate i raduju se i posmatraju oblake na nebu, vodu kako teče, more ako je blizu, zvezde u noći. Verujem da bi svi hteli da saznaju šta rade ovde na zemlji. Vide
kako drugi umiru, nagađaju da će i sami umreti, zaključuju da se dani i godišnja doba nižu jedni za drugima, da svuda postoje tako lepi počeci i tako tužni odlasci. Ne misle mnogo o vremenu koje je nekako zamršeno, ali osjećaju da sve prolazi i da sve ima svoj kraj, a voleli bi da traju. San čoveka je da se produži u jednom bitisanju o kome ništa ne zna. Hvala za sve što smo slušali preko televizije, slušat ćemo još. Međutim, imamo priliku sada slušamo i preko radija. I ne samo preko radija, nego izdavačka kuća Clio se potrudila upravo sa gospodinom Dejanom Đurovićem da se knjige čitaju i da se uz kupljenu knjigu dobije kompakt disk. A vi ćete tako nam objasniti o kojem se radi. Evo, to je sada već druga godina. Sad u aprilu će biti godinu dana kako sam ja dobio tu veliku nagradu. Radmile Vidak. Radmile Vidak, Lepota govora, molim vas, ta se nagrada zove za lepotu govora i to mi onako baš puno znači. Jeste. I ja sam, pošto su to moji prijatelji i glavni urednik trećeg programa, Šarčević, Peđa Šarčević, i glavni i šef direktor već 25 godina sarađujemo, Zoran Hamović, urednik Klija, i oni su tu isto bili ovako prisutni svemu tome i onda smo mi tu napravili jedan brzi, a svi su, svako od nas imao tako neku ideju, da se to čita na radiju i nađenje, da se čitaju Kliova izdanja, prelepa neka izdanja iz Graal, njegove ove edicije Graal. Edicije Graal. I sad samo ovako, ja sam prošle godine pročitao pet zajedno sa kolegom, još jedan, šesti su bili pisma Kerouaka i ovoga, pomozite mi, ovog Ginsberga. To su njihova pisma iz vremena one Bit generacije i sve to. A sada ove godine sam već pročitao tri sad ide, sad večera se neko gleda, ali ne, to će već proći kada... Ali to obično ide svaki dan? Svaki dan. Svaki dan ide od po 15-20 minuta, ne može tačno ne može da se... Ne može da se sluša duže, tako. Da, duže da bude i ide recimo po mesec dana, 25-30 puta ovako u mesecu. I tri su već prošla. Samo da vidim šta... Sad poslednje što se završilo je Brak i zadovoljstva jednog tunijskog pisca. Sjajno nešto, dotiče i ovo današnje naše vreme. A ja bih iz tih već sada pročitanih predložio nešto što me prvo je to bilo. Predložio nešto za sve Žana Dormesona, to je francuski književnik koji je ujedno i njihov akademik, čak mi se čini da je i predsjednik Akademije nauka, otići ću jednog dana ne rekavši sve. To je onako dosta jedan naslov ozbiljan. E sad, šta je tu lepo? To je divna jedna... Mi smo imali prilike da vas slikamo malo i u radiju i da čujemo jedan segment koji ste vi izdvojili. Da, jeste. Koji je bio fantastičan, stvarno. Jeste. I onda, sad da objasnim samu tehniku, vi ovo možete doći do ovoga, šta je centralno u toj ideji, da ljudi sad to ide ono moj glas, ono čemu smo sve već dosta mnogo pričali, da se to snimi i da se to izda kao CD. Jasno. I to je sada Otići ću jednog dana, ne rekavši sve, Jean Dormesson, i to je sad, čini mi se, jedno CD od 3-4 sata. I sad, evo, recimo, konkretno sada, poslednje, mom prijatelju sam poklonio, reditelju Mandiću, a on je džoger. I on kaže, stavi to i kaže, to je, kaže, fantastično. Jeste.
I sad to može sad ja ovako, to može normalno da se stavi u CD i da se sluša kod kuće. U telefon može da može se stavi. Može u telefon da se stavi sluša, tako. Potpuno dok ovako, putuje. Dok se putuje i to je sad još jedan, a naravno ja ipak preporučujem da svi pročitaju, a ovo neka im bude onako, ako im se baš mnogo dopadne, pa onda da slušaju dalje. Pa imaju i kroz vaš glas, Dejane, znate, i to je još jedan ugođaj, je li tako? Imaju pa reč, a imaju i tu melodičnost. Ima melodičnost, ima i sad ja priznam, ja sam po profesiji glumac. Naravno. Ja to verovatno interpretiram. Jeste. Znate, onako blago, to ne sme da se... Ne pretjerano, da nije... Ali onako blago i ja se trudim, ja prethodno pročitam 2-3 puta. Da bi vam bila potpuna. Da imam celu potpunu sliku, da mogu ton opšti da dam i onda kada čitam tu se ne vraćam se. Obično dosta sam tačan i tečan. Ali, zato što ste spremni. Da, zato što je spremno, a inače sam isto dobro koncentrisan. Tako da je to nešto. A imam jednu simpatiju koleginica koja radi sa mnom, Milanka Pešić, ona je ton majstor u Radio Beogradu, ona mi je barometar. Koliko to može da, jer ja čitam to ne ide uživo. Naravno, to se snima. Se to čita, ja onda čitam po sat i po, a ide samo po 15 minuta na samom snimku. Na emitovanju, da. I ona, i vidim onako kako ona ovako prati, jer je kroz ono staklo. Znači, uzeli ste joj pažnju. Znači, vidim, ali nije verovatno, nije baš sve mogla da, svih dosadašnjih 8 knjiga ima nešto što prosto nije volela. Normalno, da. Neću ja ni ja da kažem, ima nešto što ni ja nisam preterano voleo, ali to su sada ukusi, u tome nema, ali inače je sjajna. Ali čini mi se da vam se ova baš onako... Ova mi se jako to... To je i čak i nekako neka vaš lični odnos prema životu. Čini mi se ima dosta toga. Jeste. Ima i još nešto. Upravo sam sad malo pregovorio o francuskom vaspitanju. Ovo je Francuz. I koji ovako, koji toliko obrazovno ovo sve, toliko ima neke poetike u svemu tome. Razmišljanja o životu. Da, jedan divni intelektualac koji o tome priča i onako vrlo otvoreno u jednoj porodici, staroj već 200 godina, pa onda se tu sve što se događalo u svetu, naravno, u umetničkom svetu, u svetu politike, u svetu, tu možete... Tu se može naći. Mi smo pričali ne samo o daru vašem... A sad samo da vam kažem da je to, da? Da može, nisam ono čvorno rekao, kad se kupi knjiga, da budemo praktični, kad se kupi knjiga, dobije se CD. Znači, to ide jedno u drugo i to se sada može samo u Gospodar Jovanovoj kod Klija. Kod njih, ceo dan. Da, tamo. U njihovoj redakciji, jel tako? Da, to je njihova redakcija. Čekajte, samo da vidim. Ima ovde zvanično... U svakom slučaju, dok Dejan samo nađe tačnu adresu što se tiče, dakle, knjige... Evo, Gospodar Jovanova 63. 63. Dakle, Gospodar Jovanova 63. Klio, svuda piše Klio po prozorima. Sasvim je u redu, Dejan, evo, protrčali smo, vidite i sami. Ja sam najviše želela da kažem hvala stvarno na tolikom oživljavanju, možda čak i nekih sadržaja koji nisu bili toliko vredni. Vi ste i možda sa svojim glasom davali još veću vrednost, kao što su i ta divna stvorenja iz životinskog carstva kojim ste vi nekako davali tu neku finoću svih tih događaja, pa čak i onih tužnijih u prirodi. Ja znam da ste vi strogi što se tiče umetnosti, ali ja moram na kraju da kažem da sam ja sve ovo vreme i vrlo dobar teniser. O, pa naravno. Ne, pa nismo pomenuli. Niste pomenuli. Vreme. Znači, hoćemo da završimo sa tenisom. Dakle, tenis je nešto što je baš ostalo vaša velika ljubav. Jeste. Tenis je nešto što je opuštanje, što sam uspeo sam da uvučem. Ja imam dva divna unuka. Naravno, pozdravljamo ih. Uspeo sam Stevu da uvučem u tenis. Sad će 18 godina, napunio 18, sad treba da maturira.
a sad pokušavam i Pavla, koji nije toliko, koga mora malo više da ubeđuje. Mlađi? Mlađi, da, mlađi on ima Pavle, 14. Da, 14. I naravno, pozdrav za vašu divnu ćerku Dinu i cela ta vaša priča. Naravno, svi se sećamo i uvek sa svakog mesta pozdravljamo i Vladu Divljana, koji nas sigurno negde čuje i vidi. I vaša čitava, dakle, od prirodnog jednog odnosa prema umetnosti, kao što ste i vi rekli, nisam nikako stroga, samo sam želeo u stvari možda malo više svetla da dam, a svako ko poznaje Dejana Đurovića zna da nije to u pitanju samo, ali tako dobro skrojen sako, tu ima mnogo, mnogo darova koje smo mi u ovih 40-ak minuta uspeli da stavimo, da prođemo kroz klasičnu muziku, ali tako da dotaknemo i obrazovanje i sve. Pa slažete se i sami, to je prosto nemoguće za televizijsku, ali tako, minutažu. Ali divno je družiti se s vama i nadamo se da će neko možda isto jednog dana da vam se obrati, da vas pita. Vi možda ne znate da sam ja osoba koja sve vreme kroz način, kroz ovaj moj pristup je, prevešćete to, fishing the compliments. Da. E pa prevedite. Pa dobro, to jesu uzemni komplimenti i to je stvarno veliko zadovoljstvo. Mnogo vam hvala, uvijek je to divno kada prođemo taj test, je li tako? Kada smo prošli sve te filtere, a ima tu naravno i kritike. O kritikama ćemo sledeći put, je li tako? Hvala. Na obe strane. Hvala, baš mi je bilo prijatno. Hvala našim gledalcima koji su bili sa nama. Dakle, darovi Dejana Đurovića su bili pred nama. Hvala.